Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Ovaj video je nešto što mnogo staloženije snimam i o čemu pričam staloženije nego u prethodnom videu koji sam jedva iz nekog razloga snimila. I ovdje hoću da pričam malo o tome na šta se tačno fokusirati u doba korone i da li uopšte treba obraćati pažnju na ono što se širi više nego sam virus, a to je strah i panika. I zato ćemo pričati malo o fokusu, zato što sam ponovo počela da čitam jako interesantne i po meni jako smešne i pogubne informacije koje mogu samo da vam pomognu da ako ste blizu zaraze, da se zarazite brže i koji mogu da vam pomognu da postanete još veća džukela nego što ste možda bili. I ja se namerno ovako obraćam i na ovaj način pričam samo da bi shvatili koliko ozbiljno pričam i koliko ozbiljno shvatam te neke teme o kojima govorim. U ovoj situaciji ja sad ne govorim striktno i smatram da ova tema može da se iskoristi na svim životnim područjima, ne samo u ovoj situaciji gde se dešava da strahujemo od zaraze te koronavirusom. Znači, može da se bukvalno primeni na apsolutno svemu, svaki moj savjet koji sad budem izgovorila. Ja znam da sam u mnogim videima već spominjala ovo i da sam spominjala važnost fokusa i šta ja tačno mislim o fokusu, ali moram da spomenem šta mnogi drugi ljudi misle o fokusu kako bi i vi sami znali da li bi toliko trebali da obraćate pažnju na neke stvari, na taj način na koji su vas mnogi naučili? Ono na što sam ja naletela skoro jeste posebno, na primjer, od osobe koja je, ja mislim, podelila 30 objava o koronavirusu. Znači, ja mislim, 30 objava jedna za drugom. Bez obzira da li je bila šala, bez obzira da li je bilo provociranje, prozivanje i tako dalje, znači osoba koja je podelila toliko objava. Ništa to ne bi bilo problem, prosto po meni je to normalno, ljudi smo i normalno je da želimo da podelimo našu impresiju sa nečim, o nečemu što smo čuli, videli, čime smo zgroženi, zapanjeni ili na šta želimo da ukažemo. Znači po meni to uopšte nije nešto što je pogrešno, ali kada je došlo do ove jedne objave, onda mi je bilo totalno pogrešno. Videla sam kod mnogih takođe na profilima koji su opsednuti, čini mi se, kreiranjem i zakonom privlačenja i koji ja bar smatram da ne znaju dovoljno o zakonu privlačenja i o radu na sebi i podelili su neke tekstove poput samo se vi fokusirajte na virus, a svemir će vam dati to na šta se fokusirate. Znači, što se vi više fokusirate na to što se priča u medijima, svemir će vam to i dati, univerzum će vam to i dati. Znači, takve su bile objave. I iskreno da vam kažem, mene apsolutno ne zanima da li će ko da se pronađe, ovo nema za cilj da sad uvredi nekoga konkretno, ako se neko sam uvredi, super, ekstra, nema veze, ali ja hoću da vam ukažem zašto smatram da je takva izjava potpuno pogrešna i da može bukvalno da ugrozi život određene osobe. Kada sam pričala pre možda godinu dana, dve, tri, ne znam ni ja koliko je prošlo, o knjizi Srećniji od Boga, koju sam preporučila svima da pročitaju iz razloga što je Neil Donald Walsh jedan od ljudi koji je na pravi način predstavio na što se treba fokusirati i kako to izgleda kada mi odbijamo da prihvatimo trenutnu realnu fizičku okolnost ili situaciju u kojoj se nalazimo. Istina, kada mi odbijamo da prihvatimo trenutnu situaciju ili trenutnu okolnost u kojoj se nalazimo i kada odbijamo da je vidimo, mi potvrđujemo samo jedno, da nam ta okolnost i situacija prija i kraj i tačka. Ja potpuno verujem u to, za vas odlučite u šta verujete sami. Znači, kada mi izgovorimo
da mi ne bi trebali ni da komuniciramo o tome što se dešava, ni da ukazujemo na to što se dešava, ni da obraćamo pažnju na to što se dešava, niti da preuzmemo određene preventivne mere zbog toga što se dešava, mi potvrđujemo da je to nama potpuno okej. I da nam se takva situacija dopada. Mi naravno možemo da kažemo da čak i u ovoj situaciji gde vlada smrtonosni virus, koji su mnogi nažalost iskusili na svojoj koži, da čak i u ovoj situaciji postoje benefiti te situacije. U smislu zagađenja, u smislu povezivanja sa svojim bližnjima, za one koji nisu zaraženi. Za one koji su zaraženi, oni će nam reći kad se budu oporavili. Ja se nadam i želim svima koji su došli do toga da se oporave što pre. Oni će sami ispričati svoju priču kada to sve prođe. Znači, u svemu tome postoji neki benefit, ali, sa velikim ali, mi ne možemo da ignorišemo kada nam se konstantno ukazuje o opasnosti koja može da nas zadesi sve i koja može da zadesi svakog pojedinca. I šta se dešava, kakav bi trebao da bude život osobe koja bira da se ne fokusira, znači da ignoriše vesti, upozorenja, preventivne mere i tako dalje. Ta osoba može da kaže ja sam u vorteksu, ja idem na ulicu, baš me briga. I da pipne sve i da se pipne po licu i da se zarazi. Ta osoba može da kaže, ja sam u vorteksu, do mene ne dolazi ništa i da joj stigne pošiljka na koju je neko kinuo i da se zarazi. Znači, poenta je u tome što vas nikakav vorteks i nikakav fokus neće zaštititi od nečega što možda treba da vam se desi, možda, ne kažem da će se desiti, ali možda treba da vam se desi da bi se vi sami vratili sebi, kao što sam rekla u prethodnom videu. Možda treba da nam se desi karantin. Možda sutra će vas na ulici uhapsiti zato što ste izašli i pravili se pametni i doveli druge ljude u rizik od zaraze. Na primer, ja sad pričam o tome jer je to nešto što je aktuelno i čega se svi plaše. Znači, vi ne možete da ignorišete situaciju u kojoj se nalazite zato što time dovodite u opasnost vašu porodicu, dovodite u opasnost nečije dete, dovodite u opasnost svog muža, svoju ženu, svoje dete, svoju majku, svog oca, koji možda spadaju u rizične grupe. Znači, ne možete da ignorišete potpuno neke stvari. Možete da kažete ovako, ja biram da iz ovoga naučim nešto pametno. Čak i ako mi se ne dopada, ja moram da budem svestan onoga što se dešava, da bi iz te situacije izvukao najbolju pouku, najveću pouku, i da bi iz te situacije napredovao, zaštitio sebe i možda, možda, eventualno, došao do ideje koja može da pomogne mnogima. Jer sad, kao što sam rekla i u prethodnom videu, vreme je kada će ideje i kreativnost da isplivaju u nenormalnoj količini. Jer izolacija će to probuditi u ljudima kad tad. Znači, Neil Donald Walsh, a i ja, kao što sam rekla, ja se potpuno slažem sa tim i pre nego što sam pročitala knjigu Srećniji od Boga, ja sam isto tako mislila kad sam pročitala knjigu, ja sam samo rekla hvala Bogu da postoji još neko ko misli isto kao ja. Kada vi ignorišete da postoji neki problem, vi potvrđujete da vama taj problem prija i da vam ne smeta ako on ostane prisutan u vašem okruženju. Šta drugačije od toga može da se uradi? Fokus nije bitan jedino fokus. Fokus je površna stvar, dublja stvar je namera. Šta mi nameravamo fokusiranjem na to nešto? Ako nam je namera da se fokusiramo na taj problem samo da bi napravili paniku, to nije produktivno. Ako nam je namera da se fokusiramo i da naučimo o tom problemu kako bi doveli do rešenja, to je nešto što je produktivno. Ako nam je namera da što više naučimo o problemu, znači da se fokusiramo na problem da bi o njemu što više naučili, kako bi obezbedili nekome nešto, pomogli u nečemu, razvili nešto, to je produktivno. Znači, fokus nije
opet kao što sam rekla, nešto što ima jedno lice, fokus nije jednosmerna ulica, fokus što kaže produktivnost fokusa određuje namera koja stoji iza vašeg fokusa. Znači, ako imamo nameru da nešto promenimo na bolje i da nešto rešimo, naš fokus na to nešto je produktivan. Ako imamo nameru da svojoj porodici pomognemo, nečijoj porodici pomognemo, naš fokus je produktivan. Znači, iza fokusa mora da postoji jasna namera. Iza svega na šta se fokusiramo mora da postoji jasna namera. Iza ignorisanja jedina namera je da samoživo i sebično zaštitimo isključivo i samo sebe, to jest mi mislimo da ćemo na takav način zaštititi samo sebe i da ćemo sebe uopšte zaštititi. Mi to samo mislimo. I zato što ne znamo bolje, zato se tako i ponašamo. Ja vam savetujem da se ne pravite previše pametni u takvim situacijama, jer kao što sam rekla, neki koji se bave pomaganjem ljudima, videla sam objave, su podelili takve stvari gde bukvalno ispada da bi vi trebali da se pravite ludi. Ljudi, znam da ima jako puno trudnica koje ovo gledaju, znam da ima jako puno roditelja koji ovo gledaju, zbog vaše dece ne smete da se pravite ludi i ne smete da ignorišete činjenicu da se nešto dešava. Ono što možete da uradite kada se fokusirate na to i kada znate da ste izbombardovani sa tim vestima sa svih strana, koliko god da vas iritiraju, možete da sednete i da smišljate šta da uradite sa tim što vas iritira, šta da stvorite, na koji način da prikažete neki svoj talenat, na koji način u buduće možda može da se spreči tako nešto. Jer niko od vas nije toliko glup da ne može da osmisli nešto, da ne može da napravi neki izum. Jer poenta što ćemo, kao što sam pričala opet i u prethodnom videu, što ćemo mi na različite načine videti svaku kriznu situaciju. Mi ćemo na različite načine doživljavati šta je potrebno u svakoj kriznoj situaciji. I to što vi budete mislili da je potrebno, na vama je da to rešite, da to stvarate. Iskoristite tu situaciju da stvarate, ne da ignorišete. Ignorisanjem, kada ignorišete ono što se dešava i kada ignorišete da postoji problem, tu nema napretka ljudi. Tu nema napretka, to je ravna linija. Mi ignorišemo da postoje emocije, da postoji ljutnja, da postoji bes, da postoji kontrast, da postoji nešto što će nas naljutiti, razarati. Kada ignorišemo, mi idemo ravnom linijom. A kada se setimo samo one priče da je kontrast prikriveni blagoslov, onda moramo da shvatimo šta iz toga može da se nauči, šta može da se stvori, šta može da se promeni i da se na takav način fokusiramo na trenutnu situaciju. Sad, ta situacija možda je vezana za celokupno stanje u celom svetu, možda je vezana za vaše porodične probleme, možda je vezana za vaš posao. Vi birate na čemu ćete primeniti ovo što govorim. Znači, birajte da se fokusirate na nešto kako bi to nešto rešili. I to je to. Ako je namera da se nešto reši, to je produktivni fokus. Ako je namera da samo svoju guzicu zaštitimo i da se fokusiramo samo na meditaciju i na vizualizaciju kako je sve super, to nije produktivni fokus. To je sebičnost i samoživost i želja da ubedimo sve druge da su svi drugi glupi, samo da smo mi pametni što ignorišemo sve i što se pravimo kako je sve super i kako se apsolutno ništa ne dešava. Ni jedan rat, ni jednu kriznu situaciju nije rešio neko koji je ignorisao ono što se dešava, rešio je neko koji je u tome imao nameru da pomogne i da unapredi situaciju koja je totalno otišla u propast. Tako da iskreno, nadam se da vam je pomogao ovaj video, zato što iskreno ja smatram da je od izuzetne važnosti. Ništa nemojte da ignorišete, ne znači bi trebali da vrištite i da paničite, ja uopšte ne pričam o tome, pričam samo o zdravom razumu koji mora da se ima u svakoj situaciji, i u roditeljstvu, i u prijateljstvu, i u poslovanju, i u ovakvoj kriznoj, vanrednoj situaciji.
Znači, svuda mora da postoji neki balans i svuda mora da postoji nešto što ima za cilj da unapredi i poboljša naš život. Ako toga nema, onda svoje vreme gubite uzalud i rizikujete i sopstvenu i tuđu bezbednost. Eto. Nadam se da vam je pomogao ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, pratite me na društvenim mrežama, Instagramu i Facebooku. Na Instagramu priključite se izazovu 7 nedelja do transformacije, koji sam javno objavila sa online radionice 7 nedelja do transformacije. Izazov je povezan za javno obećanje svima za ono što želimo da ostvarimo, kako bi svi mogli da vide da li ćemo ispuniti to ili ne. Jer ako znamo da neko očekuje da nešto ostvarimo, mnogo ćemo brže reagovati i mnogo ćemo brže završavati određene ciljeve i određene snove ostvarivati samo zato što znamo da neko sa druge strane čeka da to ostvarimo jer smo se javno obavezali. Tako da idite tamo na Instagram i pogledajte o čemu se tačno radi i obavezno se pridružite i tagujte me u izazovu koji ste prihvatili. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!